stisnuo ovu. I. Tomić. Ja Ljuban će mi ići vamo ti uzna prtnjaž i samo ono pogastam, jes? Na glade ne vidim. Malo sam da to ne ide tam dalje, ima ona još tamo objekat jedan. Če? Ovaj? Ona šupa, tamo je ono malo zašto. Mala spaš onaj, ne gori više i tamo je ogi sa ovim. Daj put, pružite liniju. Če se ogi? Firma radi. Firma radi i kad ne radi. Evo, evo još jedna. A možda i neće treba ti.
premala jebe. Nećemo se malo. Iđa po vile. Treba nekako bager. Pa treba da. Ne bih da uzao bager. Ima sad će lepo. Jedna četvrtina vode ima samo. Ljubani! Ljubči! Malo sad vod dok ne dođe cisterna, ne ima još jedna četvrtina. Ti si rekao da hoće nešto da bude gasno. Ja, da, gdje idemo? Nije, ti si rekao gdje idemo, pa rekao zmija. Ali si prije toga rekao gdje idemo. Nasikao sam ja. Pa se nasikao se, evo vidiš. Nasikao na zmiju ovu. A gdje ga je zmija? Znaš šta je sreće? Lijepo vrijeme. To je sreće.